Nova lokomotiva za pouzdaniji prevoz uglja od kopova do obrenovačkih elektrana. Elektroprivreda Srbije nabavila je novu električnu lokomotivu, prvu nakon tri decenije, koju je izradila kineska kompanija CRC, čiji predstavnici su posetili tent. Na sastanku je istaknuto da nabavka lokomotive označava i početak obnove vučnih sredstava tentovog železničkog transporta. Posle 48 godine uspešnog rada železničkog transporta u snabdevanju termoelektrana ugljem i ostalom opremom, javno preduzeće Elektroprivreda Srbije i ogranak TENT danas prvi put posle 1986. godine proširuju svoj vozni park novim električnim lokomotivama za vuču vozova, koje predstavljaju značajan zamajac u razvoju naše, odnosno EPS-ove železnice. Na ovaj način EPS u okviru svog sistema prepoznao značaj železničkog transporta koji svojim delovanjem povezuje dva najvažnija segmenta u oblasti termoenergije, a to su rudarski bazen Kolubara i termoelektrane Nikola Tesla u Brenovcu, koji su inače okosnica Elektroprivrede Srbije. Važnost ovih organizacionih celina iskazao bi samo jednom značajnom činjenicom da je do sada tentovom železnicom prevezeno 850 miliona tona uglja iz Kolubare koje su upotrebljene za proizvodnju električne energije. Predsednik kompanije CRC Cho Shin-he istakao je dobru saradnju sa javnim preduzećem EPS, koja je između ostalog rezultat prijateljskih odnosa Kine i Srbije. Srbi veruju u prvo skoči pa reci hop, dok Kinezi veruju da dela govore više od reči. 28. marta prošle godine izabrani smo na međunarodnom tenderu za termoelektrane Nikola Tesla. Projekat električne lokomotive otvara novo poglavlje za saradnju između CRRC i srpskog EPS-a. Iako porudžbina nije velika, pridali smo je veliki značaj i brzo formirali dobro organizovan projektni tim. Tokom implementacije projekta, naši inženjeri i operateri su efikasno sprovodili projekat. Nekada su radili 7 dana nedeljno, dan i noć. Umeđu vremenu je Nikola Tesla 3 puta dodeljivao zaposlene CRRC za pomoć i podršku. Šta više, kineska ambasada u Srbiji se takođe više puta interesovala za realizaciju projekta. Zajedničkim naporima svih nas lokomotiva je isporučena bez problema samo za godinu dana. Ovo nije lako i zato bih želeo da izrazim svoje veliko poštovanje prijateljima iz Srbije i svim članovima kineske ambasade u Srbiji koji su podržali ovaj projekat. Zaposlene u tentu posetio je ekonomski savjetnik u ambasadi Kine Tang Shaodong. Prošle godine je naš predsednik posetio Srbiju i tada je dogovoreno da se naša bilateralna saradnja učvrsti na više nivoa. Trenutno se odvija u okviru inicijative Kina i 16 zemalja istočne i centralne Evrope. Generalni direktor Elektroprivrede Srbije istakao je da će kineska lokomotiva vući vagone na jednoj od najopterećenijih industrijskih pruga u Evropi, kojem se do elektrana dopremi i do 100.000 tona uglja dnevno. Ugovor koji smo prošle godine, pre skoro godinu dana, potpisali, a danas smo svedoci realizacije, početka realizacije dela tog ugovora. Naime, jedna lokomotiva je stigla, druga treba da stigne za 6 meseci. Ukupna vrednost posla negde oko 4,4 miliona evra, 533 miliona dinara. Govori da saradnja između Srbije i Kine daje rezultate, govori da EPS, poštujući politiku i smernice vlade Republike Srbije, ide u dobrom pravcu, a to jeste modernizacija i stabilno trasiranje puta EPS-a za dugoročni opstanak i siguran sam da ćemo, bar se nadam, bolje rečeno nadam se, da ćemo kada lokomotiva koja je danas ovde krene u rad, nadam se da neće biti nikakvih problema, nikakvih tehničkih zastoja i da ćemo jedva čekati da prođe tih 6 meseci i da stigne i sledeće. Nova lokomotiva je teška 120 tona i duga više od 20 metara i projektovana je da se kreće brzinom do 140 km na čas. Lokomotiva proizvedena u kineskoj kompaniji CRC je skoro duplo veće snage nego lokomotive koje su trenutno u eksploataciji u železničkom transportu
TENT-a, odnosno Elektroprivrede Srbije, značajno manje troši električne energije, ima tu povratnu varijantu nepotrošene električne energije, manje zagađuje okolinu, manje je bučna i ono što je za nas veoma važno, može lakše da radi u otežanim vremenskim uslovima, pogotovo u zimskim. Lokomotiva je opremljena savremenim sistemima zaštite. Postoji mogućnost praćenja položaja lokomotive iz centra daljinskog upravljanja, kao i sistem daljinskog praćenja i očitavanja dijagnostike smetnji ili kvarova.